se mora naći da se kuće to vodom, da je kućica pide jaja. Da. Dolje je bilo od vojske Krajine, bilo je dole skladište. I tu su bila, eto, i ostalo i tiber jaja, tako da je, to se koristilo. Je, bilo je tiber jaja. Znate šta, dolje je bila i hrana sve. Sve je to, dobro zlo. Da, da, to je, mislim, strašno. Tu je puno toga ima.